brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Papagaj Poli. Pepa i njena porodica su došli u posetu baki i deki prasetu. Bako prase, deko prase. Bako prase, deko prase. Zdravo, mališani! Uđite! Imam iznenađenje. Kakvo? Imamo novog ljubimca. Možete li da pogodite kojeg? Dinosaurus? Ne, nije dinosaurus. Dođite da vidite. Baka i deka prase imaju ljubimca papagaja. Pepa, George, ovo je naš ljubimac papagaj. Ona se zove Poli. Lepa Poli. Lepa Poli! Wow! Ja sam pametan papagaj. Ja sam pametan papagaj! Mama, zašto Poli ponavlja sve što baka kaže? To papagaji rade. Pokazat ću vam. Zdravo, Poli. Zdravo, Poli! Kakav sladak mali papagaj. Kakav sladak mali papagaj! Hajde idemo, vreme je za čaj. Pepa, George, dođite. Ima čokoladne torte. Stižemo, bako! Pepa i George vole da jedu čokoladnu tortu. Ali danas žure da bi se igrali sa papagajem Poli. Gotovo? Vi ste pravi bučni mališani. Bako, da li možemo da napustimo sto i da odemo do papagaja Poli? Da li ste sigurni da ste završili sa tortom? Onda idite. Jupi! George, kaži nešto Poli. George je malo stidljiv. Zdravo? Zdravo! Pepa i George uživaju u igranju sa papagajem Poli. Ja sam Pepa prase. Ja sam Pepa prase! George, reci nešto. Pepa i George se pretvaraju da su papagaji. Ja sam papagaj Poli. Pepa smišlja šta bi još mogla da kaže papagaju Poli. Ja sam glasan papagaj. Ja sam glasan papagaj! Pepa, George, jeste li se igrali sa Poli? Jesmo, bako. Poli je tako sladak papagaj. Jeste, bako. Ja sam pametan papagaj. Ja sam glasan papagaj! Ja sam glasan papagaj! O moj Bože!